imali smo Nido Pro, sad sa prismo jednom unu odigravi ovaj match fight post. Sad mi trebamo, čakaj, ja sam izgubio 13 trofeja. Sad mi trebamo sve trofeje da vratimo i da igramo ovo da dobijemo sam token. I da pobedimo sve ove modove, siege, da, da igrat ćemo. Igrat ću s Rickom. Ovaj, siege ćemo isto igrat. Evo ali ne. Nadam se da neću to kupati sa trofejima. Ali sad to ti neću. Vidjet ću sad, ako izgledit ću da bih odstav token. Vidjet ću da bih muzio. A da bi ako ja igram Lobo Lambo, ne Lobo Lambo, boss fight. Možemo se daći. Se daći. Daći ću samo Lobo bukvalno. Bu je bo. Svi napadaju ovaj tim. Dobro, mi ćemo se postati. Tu mi je još ovaj metak. Hvala da će. Što ti tako? Da on je najslabiji vik. Samo mi oni. Ne, pofu. Samo ti muš. Pa jo. Nisam dao da se prebuži. Baka. Uništavajte realno. Majmune, jadan. Treba ste da ga uništite. Da izgubite. Dobro, imali smo pošto brzo 22 etiketa i zadnju deo smo uništili bossova. Zbili smo. Možda, i svi to biti preteško, preteško, ja sam dete, jaula. I poslije ga mogu ništa, da neće se meni prelagani. Zato je nekako... Kukolo, to meni prelagani. Ali ne znam kako, ali prelagani. I neki možda ljudi ne znaju kako se igra Brawl Stars i sad pisat ćude. Šta je ovo dužno? Šta je ovo veone? Šta je ovo? Kako je ovo igrice? Ovo pizda igrice? Jesu ovo igrice? Šta su ovo igrice radi? Kako smo se odvali bukvalno ono? Vrat se samo u TV i mnogo. Dobro, sad ja mogu se. Sam da se tam to više neće da mi ovo vide. Ište da. Dobro. Dobro. I dalje mi neće da to vide. Ovo ima tri bukvalno. Dalje mi neće da to vide. Nije mi trebao, jer sam požio s mamim, kada sam mala. To! Ako sada dobijemo danas, sam bilo 10 kutija. Samo ima samo... Ajmo još jedno, da igramo svi ko e. Lo, vi ko, še, lo. Ovo mi zove Viko, a Viko še ovako stava za mene. A ne sad kad ga zove se Viko. Vrlo bi se zove Viko še ovako što ne ti. Obožava bi to ime. Samo kad je Viko še se zvao Mane Skidom. Zvao Mane kad se zvao Viko še. Mane ne mi će skidati. Mogu ovdje se približiti. Oči da se tim. Super, evo se, super, evo. Laptice. E, jednu laptice sam spavio. Bauru! Ne, nemoj, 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 nemoj. Sad mi je ovo. Nemoj, nemoj, nemoj. Pobega, malo lahko. Ne!
Čati smo minus jedan. S nula. Minus jedan. Ne. Umam da vas izgledu vije, pa onda igramo, ljudi. Bosvaj. To šta ne znači. Igrat ćemo jedan bonti. Jedno bonti i hajst. Hajst. Opet neću da mi se učite. Opet moram ovo da ladim. Opet. Okej, zašto mi do vas? I sad hoću da mi se učite. Baš sad. Okej. Zdrav na majko mi. Vaše te bombe, bro. Samo uzimaj te gemu. A, šta na... A kako ga su nas svi napali, bukom? Čuti moj, ajde, skrima moj. Čuti moj. I će da imam to što je. Bukvalno imam skidane. Avo, zašto svi ti moji nas napaju? Hajde više. Šta je sa igrica? Mene je pukla igrica. Šta je s njom bova? Mi je pukla igrica. Gdje si mi? To je baš sad mova. Evo, sad hoće. Ne se zeme. Pera majka. Ove kutije. Ti poruši. Ti tu. Sedam, sedam, sedam. Zašto ti je neka bila tma? Evo, evo i pun pike. Novi game! Šta? Za kim onda ja? Samo zdao na majku. Ako je mogla ova. Vraćamo. I da hodam. Zašto? Kako? Mi tako jako pako. Mojte, mojte. Fly, fly, šta je? Fly, te ti ima pukne. Kako bagu je? What the fuck does it mean to go about it? My name is Valkyrie. The moment of book of him, Paolo, we could hear. Money! What the fuck? Book of me, Valkyrie, Allah. Allah, napadaj mi se na prijatelji. What the fuck? Da radim! Okej. What the fuck? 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 No!
se uopšte pomeram. To fakt sve zvone tu bila. Ne seli! Tako bago. Ne si ići. Ti mlaškice. Igrat će mogo se... 60! A zašto? A nemoj se bago. Dobro, ne bavim puno. O, meni ne mreko. Nemoj mi bagovati, molam Božove igrice, čekati 20 sekundi. I la, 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 la. La, Bosel, ovaj film beži, šta je ovo? Bos ima svoju ruke, ne? A beži! Iskoristuju tijela. A što ima 100 puta ruke, vetat? Pa mi ne bago mogli, izgledam sad će mi mogu. Ovo je na tim. Kako? Ali s vama je sam prim. Ne možeš ti sam hod. Evo. Ala, ala, pocaš. Možeš da skočiš na ovo da sam. Ne tako da skočiš. Ola oblast, ne vole. Okej, eto bi ja to skidam. Pa sedam mi je veo. Okej, i hod. Ne moguće. Auuuć! Skoči na njega, molim te. Bam, to je to, brzini. Ko, spucaj uke na njega. Okej. Ovo je nekao loši fight, ali su tupni. Boss je lako ljudi. Jedin sam ja ostao, nema nikog. To je kvalit, to je skimpo mosto. 15, toki dobro je ti. Kako je... To ne smelo da jes. Ti prove. Ajmo igrati. Kajem s ovo. Švikaj. I davati svoje trofeje. My friend. Moš ti se ovdje. Tu je Mortis. Što ti imaš? I bako mi... Ja vam... Nemoj to povoditi! Nemoj to povoditi vreme sa mnom! Ne želim, hoćeš da se ti imaš? Hoćeš da me ubiješ?
Kako sam znao? 3 minus 2 minus. Majmo ne jedan. To je sve.